Na nepovoljnu epidemiološku situaciju ukazuje broj pregleda u COVID ambulantama, broj hospitalizovanih i umrlih, ali i povećanje procenta pozitivnosti u odnosu na broj testiranih. Taj procenat poslednjih dana u okrugu je između 30 i 50%, kaže epidemiolog doktorka Radmila Zec. Ono što možemo da konstatujemo da se u poređenju sa prethodnim talasom u decembru mesecu možda sporije razvija taj ovaj sada talas, ali da će možda i duže da traje s obzirom da virus itekako cirkuliše u populaciji, da je intenzitet virusa od srednjeg prešao na visok i da ćemo imati još uvek osetljivu populaciju na koju će da naiđe virus. Podseća da je glavno oružje u borbi sa virusom osim imunizacije i poštovanje mera prevencije. Pokazale su se u praksi da se i u porodici, ukoliko neko oboli, a izoluje se u posebnoj sobi, može da ne zarazi ostale ukućane, takođe i na poslu, ako nosi masku, drži distancu, boravi sam u prostoriji, drži otvoren prozor, ne zarazi svoje kolege. Put ka kolektivnom imunitetu prati se seroepidemiološkom studijom na republičkom nivou. Od 6,4% posle prvog, kolektivni imunitet bio je 21% posle drugog talasa, dok posle trećeg još uvek nije rađena ova analiza. Ali definitivno 7 puta više ljudi se zarazilo, dokazano laboratorijski, u odnosu na prva dva talasa. Vakcinacijom, znači već 18% populacije na okrugu je vakcinisano, tako da se mi polako približavamo tom nekom zadovoljavajućem procentu kolektivnog imuniteta, ali ga još nismo dostigli. Prema poslednjim podacima u okrugu je do sada prvu dozu vakcine primilo oko 15.000 osoba, a revakcinisano je oko 8.000 građana.